Veste, braccio. Namestie sempre. Zdravo, braccio. Kakve? Ajo. Test. A što se ti ne čuješ? Malo će da kaču da ga ne namestim. Znam, fiksu sam. Ako neko zna kako da namestim da mi se čuje i drugar u pozadini, nek javi. Izvinite, krka malo pred stream, jebi ga. Ne znam. Vaši. Kaj, dobrodošli u stream. Igrat ćemo malo on turne dare. Sljedeći stream ću fiksam, da čujete i ovog retarda što igra sa mnom. Aj, ne di govno. Ne, ne može panda, ne dam pandu. Panda, moj panda. Ne dam pandu. Pičku materinu, jebala te panda. Jebote, ne znam ni ja. Teško pitanje, brate, teško pitanje. Dobro. Na streamu bi trebao da mi se vidi samo on turde, dajde pogledaj. Mi se ne sviđa. 16 giga rama, Ryzen nešto, ne znam ni ja. Ne pitaj, brate, ne znam ni sam. Mnogo tražiš od mene. Da, da. Krekam, bre. Dobre, hoću da namjestim mikrofon prvo pa ću onda da ti kažem, trenutno imam svašta na kompu, zgrozit ćeš se kad vidiš. E, zato neće se čuješ. Ne, seri, dobro si skonto. Prevodu pričam s mojim drugom. Glupo je što ga ne čujete. Pričaj, pedero. Kurac. Aj, opet probaj. Aj sad. Sad. Kaži nešto.
Neće. Dilej mi je da mi ne laga puno i da mogu da igram normalno. Ping mi je 400. Na high passu. Dobar, dobar. Dobar, dobar. 256. Dobar, dobar. Nemam Discorda. Gde je Discord? Labati, gde ga vidiš? Razero moj. Tebi je veliko veliki ping, pa kako igraš, druže? Kaš, haj pasa. Nisam ušao nigde. Ha? Na koji bi rajim? Beć. Šta bre, ima velik ping bre. Ti normalno. Šta je? Oko 400. Rođače, imamo veliki problem, ja sam ušao na rajm. A onda okej. Te si moj brate, najbolje druže moj. Jok. Ali imamo bazu za raidati. Ne. Nema. Nema. Šajm si imam. Ima ovdje neka baza. O, ima otvoren roof. Nema vez. Pa ti što ćeš tu stolke HQM? Šta ćeš tu stolke HQM i te stvari? Bila pa prošla. Što? Da. Jesi bić. 170. Kako sam se lepo sad najao. Receptaj pa cvoja. Receptaj. Tražiš me.
sa šta da idem ispred da ti nabavim vodu? Ovo je unfixable, brate, koliko ima rupa. A? Ne. Online raidao sam ga sa 16 ljudi. Šta misliš? Da li je srećan sa životom? Imam dosta. Recepti. Daj mi moj dragi M2. Nemam M2, šta ako dođe lik? Hoću moj M2 nazad. Sa skopom! Sa skopom! Jeboj tempo. Da ja malo upgradeam, nikad se ne znam. Ti narkoman, bre. I ko je ovako lepo sjebo bazu? Da je ovako pravi. Što niko ne sluša moj dizajn? Nego sad mora da riperam bazu zato što neko nije znao da napravi lepo bazu. Ok, ovo neću. Ne može, ali imamo rupe ko da su mijata tražili, a ne. Ko će da nas rejda lebati? Kažeš još jednom još. Što ne kažeš još? Puši kurac. Dosta sam. Sada si ih sve stavio. Ovo vam je loot reveal, braćo. Samo M2-evi, brate. Opa, L9, opa. Evo vam, braću, loot reveal, ko je tražio, ko nije dobio je. Da, idemo da rejdemo tamo. Nisam pacov, ja sam se logao to sa 4 steka.
Dobro, imamo M2 jedan. Čekaj malo, rođače, čekaj, ne znam gdje se nalazimo, hoću da riperam bazu, bre. I dalje imam ropu u bazi, ej. Nemoj da se praviš ko da ne vidiš tu rupu ispred tebe. Znaš, nemoj da se pravi... Nema, nema. Nema, nema. Okej, nemam više vuda. Dođe li 14 crnaca da mi bombarduju bazu? Ko će da me rejde? Evo, sad ću mu pokažem gdje je. Evo, H13. Server, ko je? Evo mi server. Ako neko uđe ušao. E, jel ima... Stavi bed ovdje ako imaš. Si stavio bed tamo? Su. Jebi ga. Nije naš. Ali, ja sam vidio ovdje da je ovdje farm baza. Evo ga ti siba, jo. Pa co je dođi kod mene? Ima tri vrata ima. Ovdje je loot room, ima tri vrata. Gdje rokamo? Evo ga tu. Ja sam dao tebe eksplosa, šta ću ja da pucam? Stani da ja radim nešto. Stani. Re? Sa čime pa co je? Ne. Penj... Idi gore, idi gore, idi gore, idi gore. Pa co je? Imao si rupu. Tu sam sve uzao buraz. Ne. Tepe, ja ću ga u bazu samo. Ima ga tepeom u bazu, znaš, onako. Nemoj odmah da gubiš, znaš.
I don't trust you. Vrati mu lut, tepej ga. Ja ga tepejam i ja bežim unutra. Begaj, dođi unutra. Dođi unutra, pacoje. I don't, bye. Ja ne. Ja mu ne verujem. Ja ne. I don't know. Jel tebe pucao? Mislim da će da nam jebe mamu. Čekaj malo i na treći sprat ima. Nije njegova. I turret je teo njega da puca, ali gledaj. Vidiš, skočiš tu. Uf, ovo je bilo. Why didn't you tell? Sorry, man, I didn't know. Jebeš mi sve, bacit ću sečel na njega, mura. Ar vidno? Videli smo njegovu fazonu. Ajmo raidamo bazu opet. Bacit ću sečel na njega. Stani, od gore baci sečel na njega. Stani, gdje on? Sol. Kaži mu 100 sulfura. 100.
fun film. Ako ga upukne, da. Idem da volta mora, sad ne mogu. Can you leave my weed farm alone, please? Ali znaš da ga puku turet? Pa ja to nisam znao. Ali... Bačio sam smoke, da znaš. Ko je ovo, ko je ovo? Is that good old farmer Havk? Sad kad navijem batine od njega. Kaže li jes, ja mu upadam tu. Ako kaže da ja mu rejdam zidove, vleće mu. Did you raid lunch cave base? Because it's my cave base. Bigma, do you know like a cave you claimed? Pite ga da li se seća. Šta je rekao, šta ti da? Prazan. Prazan. Ne, upgradeaj. Tako ja kažem, why are you bullying me? Sad ću uzim sekirom druga. Ne. Sorry. It's secret, secret. Come here. You see this? This is not raided. Trust me. It's just like, it's like for so we can see. So we can watch moon. Da. To. Ja se nadam da čujete igricu. Ako ne, ništa nije moja krivica. Ja sam zaboravio ja i da streamujem, kad ovako krenem buraz, uvijek zaboravim da streamam jer igram s debilima.
Ja sam mislio da pričam o igrici, ali se ne čujem u igrici, tako da... To je malo tužno. Nije, ima vupicu samo, to je normalno. Vidi ovo, ovi likovi rešetali i ovo, buraz. Vidi, fali nam zidova dva. Znaš, on pika, ti ga pukneš. Lik si izgubio, buras. Pilar, bro, pilar. You missing a pilar, bro. I'm going by, you never see me again. Ne, to je za napalje. Šta misliš? Ako stavi, slušaj, TPS, ako si u kombat, ako nisi u kombatu, šta je rekao, 1v1. Ne. Sad ću se popnem gore skroz i ti se TPA. I tam je. TPS se volim, tika. Pa co, ja mogu da mešam prste? Ne, nisam si još popao. Ne vidim. Od velike sam ti pomoći, kažem ne vidim. Ja ću ti gledam levu stranu. Iako ne vidim od drveta. Tepej se do njega. Tepej se ti do njega? Ja imam ludu ideju. Provaži sam ga. Ne znam, znači je to, bret.
Neće, hoćeš se pipijam. Ali nije rare. E, inače, ja i ovaj lik, on sa Tomasom, ja no scope se online. Ne znam se ko više maši. I ja, lik me će da me bije. Ja lebdim, bure. Čuvaj desno, ja ću levo. Sad će da me rakne. Kaži mi s koje strane da mi dolazi, da znam. Pravit ćemo se. Izvadi svoj prelep hemer. Ti znaš da će ovaj da ne sleba. M2 only. Sure. Gde je on, buraz? A? Ne vidim ga. Mislim da je kod tebe, ne bi da te lažu. Gde je, bura? Gore! A, uzo je candy, znaš? Uzo candy, bura. Onda za candy, buraz.
vamo ispred, ali ne znam da je lig me nesta. Acept. Acepte mi samo. Acepte mi. Acepte! Ne idem home gore. Uzi mi loot. Ne znam, uzi mi loot. Če ti nervira malo ligmu. To je ligma, ona ništa ne rešava, pričom. Da si ga zaboravio, kako dugo nisi igraš, da si zaboravio kako on igra. Pu. Ne zi, imam ja hum. Ne zi. Imam ja hum. Imam ja joški to. A da, ja mu dilam 4 HP u glavu. Ja mu dilam 4 HP u glavu. Selmajnom na blizinu, doktore. Isti doktor. Da, pokupio nam. Da. Ajme redamo bazu. Hoćeš? Da. Voltam čak. In smo. O ne, okrenuli su turret. O! Nisam očekivao ligmu. Ja cepte mi. Ja mi ideju. Nema vezi, imam home. Iskačem sa spasom, buraz. Dobar. Kit kao imam. Ja imam još kiteva. Skini ga više bre burazeru. Tako je bre, skidaj govna. Imaš kit spas? Uzi kit spas. Znaš kakav dobar ugao.
molim te. Šta mogu da uzem? Kit? Ne bi. Kit spasi ispod mene. Beba moja. Dobro, jesam, jesam. Jel kako sam spasao, skočio sam. Nemam, znaš kaj faram? Odavde sam uskočio još desnije. Ako, dedi, što mi to nisi napisao? Imam tehničkih problema malo. Imam tehničkih problema malo, pace. Pace, te pace. Imao sam malih tehničkih problema sa Ligmom. Kaže malih tehničkih problema. Slušaj, meni daj gun, ti uzi sve ostalo. Mene ne zanima, samo mi je gun bitan. Evo ga. Ja sam njihovu raketu iskoristio. Unutra. Što ti treba Ligma? Evo ga unutra. Straži si Ligmu, dobio si Ligmu. Znaš, njegov igrač ima raketu u rukama, bura. Tepe se. Jel imaš neki kit? Po Bogu, kit imaš, sigurno imaš nešto. Jel imaš neki kit, te pitam nešto? Budeš li uzeo L9 sad? Nemam, imaš ti. Nemoj da mi kaži da nemaš kit, spasi kit god, voraz. Koji kit imam? Ne puša me. Imam home, rođača, ovosti se. Da. Uzimem to. Kod naše baze imamo M2. Evo mi sereš, M2 imamo. Govorit ću da budem, ali donesim M2. Nema veze na blizinu, je like blizu, daj. Ja sam ispod shooting floora. Nisam vidio, mada ti je dobra minđa, da bi te mali daj sviđa. Ti te rade vidi, te rade vidi. Ja skačem sve imam tom, jebeš. Kako sam ja dobit target? Glumi malo Ligmicu, ajde šta. Možda ga i ubijem. Ima jače kita, ne maja se.
Oni su nam iza baze, ja mislim. Jel to kod mene? Em tu se ne krije, em tu se pokazuje, ali nema veze. Uništili su mi. Mini. Mini. Detač. Ne zatvaraj, ne zatvaraj, mogu svakako da se popnu. Da mogu ja da se penjem. Uništili su mi! Si živ? Jel lik pored tebe? Imam M2 u rokama. Mrtv. Uzi gun i beži. Beži, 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 uzim jel, M2 i begaj. Cepte, cepte, da M2, M2. A di M2? Uzim M2, paco je, nisi ni uzal M2. Cepte. Dva klota mi fali, jedan klot mi fali. Ja se zaboravio. Ja čutim buraz. Tri viewera. Strijamo već sad vremena. Ne, ali je tu. Ako imaš neki kit, sad bi baš bilo najbolje vreme da se... Tu, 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 njegov, daj mi njegov M2, daj mi njegov gun, znam da je imao. Da. Voltačem tu.
baca je, malih je gore. Njih traje buraz. Ja ih gledam burazu, samo ih gledam. Ja iskačem. Da. Da. Ajde. Ne, to je tvoje foso. Gdjeva ga did, znači drip, znači to cip, znači jako bela ga did. Streamam čitak sad vremena, novi rekord buraz. No sad nemam nikoga, mora i nekako da se počne ipak. Ti si ovaj Miki krompira. E, ima neki brat Miki krompir. Oćemo buraz, šta ćemo? Ne seri, koji? E, Santa Lovari ti se vajpa trećeg. Čekaj bre, neko mi, šta da im šta su rejdali ovi doktori? Ništa mi se redi. Ovo će man bi... ništa. Šalio sam se. Što se rekao? Ne znam. Hoćemo Elvera, dugo nismo. Ja ću uđem na Elver. Da vidim da li će mi se svidim. Vanila je. Da li hoćemo vanilu? Nema ljudi. Nema ljudi. Tela bi drip, noću da si jako bela hadid, noću ju drip, to ću mi drip, noću hadid. Što si rekao, hoćemo Sally Vanilla Washingtona. Hoćeš Washington, šta? Ima malo ljudi, 90 nešto. Šta? Hoćeš Kodak Germany, ima 42 ljudi. Ništa, ne. Sad sam vidio da meni piše nula likova kad pogledam. Znači, ne znam kako mi... Imam 600 ping. Ovo je US server. Koliko ja vidim. Ko Bela Hadid, Bela Hadid, Bela Hadid. Hoću neki miran server na Ari da farmajem ko čovjek, da napravim bazu 100 puta 100 i da mi niko ne može ništa. Jel može? Jako vela hadid. Vela hadid. Vela hadid. Vela hadid. Si jako bela hadid, neću ni trip, poće samo da si jako bela hadid, neću ju trip. Bela hadid.
došao mi. Za prvi stream sam imao 6 viewera. Imao sam malo aktivan chat, kad kažem malo mislio sam onako bukvalno ćao ćao. I to. Ja sam zadovoljan sa mojim prvim streamom, iako sam tek sad vremena i ima još 10 streama, ali nema veze. Tek još. Ilegan Gant Parts. A? A ne znam, aj pokušat ću i na Twitchu, možda se probijem i na Twitchu, ali prvo ću YouTube i tro. Tu sam sad sve imam na oba, jako imam dobar MS, ne znam kako imam dobar MS. Ko? Molim te, reci ko. A? Što hoće da igra? Fudbal? Ili na Blaju? To, na Blaju, buraz. Ništa ti se ne razumeo, Boris. Žestoko me mrzim. Tako treba. Respektujem tvoje predobro mišljenje. Bebe, neće tko trip, da će tu trip, ne znam, Bela Hadid. Trip, koji je trip. Cobi, uradio trako ti Cobi, ne znam dalje, tekst. Opadaj na high passe, dugo nismo, ima populacija koju nikad u životu nećeš da vidiš, čak 9 ljudi. E, pa ko? Druže moj. Hoćemo. Da oderemo ljude i da ih nateramo da reč kritaju koji je uvek. Tako je. E, buraz, idem da se pipijem samara. Ama mister tali ban tali mi banana. Ama mister comande ya huracanana. Ya vi ti e popa bo i ti bi meni. Šta bilo? Šta bilo? Nema ništa. Šta bilo, nema ništa. Šta bilo, nema ništa. Oklemi bre. Šta bilo, nema ništa. Šta bilo, nema ništa. Šta bilo, nema ništa.
se obilu nema ništa. Dva ilegal gun parca. Sar me nisi jeo, bre. Ti si normalno. Ej, imaš možda u Voltu nešto? Idemo, brate. Imam više. Jest. Hoćeš da je vidiš kako izgleda lepo? Nemam bed, ništa. Ne, Fishing Village, njima da te prate, ja hoću da napravim bazu da dipam ovo. Pa pratite. Pa ja bi pratio retarda koji ima MKVS2 i HMPK i nema medove. Još si mu rekao da nemaš medove, pa logično sad će te pratiti do Instabula i nazad. Ja sam zaboravio ovdje burazoru moj. Kad isečeš drvo, ceo Instabul padne na tebe, bure. Moj čuveni starter. Ti se sviđa moj... Nek dođem. To što ne može da uđe, to je druga stvar. Begaju neki ćošak. Begaju neki ćošak i ne pomeraj se iz njega. A šta ti, daj mi da dipom bre, imam. Boga ocana. Šta da dipaš? Treba da napravim bazu burazeru. Ne brini, tu je tatica, nemoj da se plašiš. Ja? Se sjećaš što je puškica? Pita me je neki buraz iz Ligminog klana kao šta sam ja Ligmin? Ja mu napisao Pesto Frendo. Ne do bog da me Ligma čuo. Ja mislim da bi me bratu ubio. Ako ćemo iskreno, ja sam zadovoljan.
Šta bre, okice. Da ti dam. Čekiće ćemo. Znam. Što čekaš od low quality streama? A ti dobiješ high quality stream za free, hoćeš? A tvoja kema se pretozume u high quality, a? Ti nemaš filter, ja imam. Šta bilo, pako? Pako, šta bilo? Pako, šta bilo? Koliko filter imaš, Burazuru? Pa... 11. Nema veze, evo ti jedan da ne bude nepar. Jesti. Evo ti, ajde, nema da mi počeš, šalje sam se, evo ti. Nemoj, privući ćeš ljude. Pogledaj oko nas kako nam je baza izgleda. A u voltu. Ne folk it, ne folk it, ne folk it. Ne, bez medlova. Ne, ideš peške. Idem peške do male, do velike dead zone. Nisam lud, uzem filtere, staćemo buraz negdje da uzemo nešto. Idemo do hospitala po healove. Hospital... U bolnicu nema healovi, to ćeš da mi kažeš, da nema pilule i to. S kojim se jedu? Jesi mora da uzeš pola full kita. Pacove, saslušaj me sad ovako. Sad si uzeo moj GP. I nikad više u životu da